I evo me na Dorćolu i idem na neku espresso kaficu. Dorćol je do kraja 90-ih bio onako kvart za sebe, pomalo izolovan, ali od 2000-te otvara se gomila kafića, firmi i postaje jednostavno sastavni deo centra Beograda. I gubi onaj svoj geto smisao koji je imao kao neki kvart sa strane. Mada već krajem 90-ih, tamo 95. može se reći da je Dorćol već bio pripojen samom centru, a od početka 90-ih pa do sredine 90-ih je bio, da kažemo, eto, kraj za sebe, eto. Nego sam ja tad bio mali pa nisam dolazio toliko na Dorćol, a krajem 90-ih sam bio srednja škola pa sam dolazio kod nekih koje sam poznao. Te mi nije bilo mnogo strašno da šetam i da prolazim, eto, zato znam. Ali svakako, posle 2000-te postaje totalno 100% full. U sastavu samog centra, sa mnogo restorana, lokala, firmi, tako da to je već to kad kreću radnici i ostali da ti se šetaju kroz kvart, gotovo je. Znači, kvart postaje nešto drugo, gubi svoj identitet. Ona je prvi, da kažem, koji je imao. Ima tu sad brdo kafića. Ovde sam ja bio recimo na pivu. Da li ove godine, da li prošle, više se i ne sjećam. Ovde sam zabao neki lokal, onako znao sam da nije gužva, da nije buka i malo sam se opušćao.